Eto ljudi moji, imali smo prvi freestyle između grafitera, skatera, pa između skatera i rolera. Grafiti skate još nije rešeno, skater pobedio role, sad mora da vidimo breakdance i parkour. Da vidimo ko će bolje, zim zam zum, ko ide prvi. Freestyle. Zim zam zum. Sad ja biram kao ili ko ide prvi? Ali hoćeš ti prvi? Možeš ti prvi. Ajmo bre. Tu je sa nama pop opet, daj do pleti. Znači hejtuješ brate breakera. Da. Breakdance. Ne. A da, Brun. Dakle, ja skontao, brate, stari. Misliš da si opočvan, stalno bataš kalco, ne znam kako ti ne smeta to tvoje stalo. Brate, Serzo, mnogo si mi čudan, toliko si debeo, ljude misli da si trudan. Evo brate, u kom si mesecu, evo brate, kažeš im samo čekam decu. Dobio sam mesto, znači neće biti dece. Brate, probaj sad da me zajebeš. To je to. Ajmo aplauzu. Ništa nisi spomenuo. Ali, vidjet ćemo. Ajde, Pope, vrati tamo. Krećemo. Da čujemo. Misliš da si neki breaker repuješ na glavu, to brate možeš da radiš i u stavu. Te da učiš, a u stvari nemaš pojma, brate, gori si od ovce i od ovne. Da repujem, ali zato sam da parku radim. Ja nemaš pojma da repuješ, a nemaš pojma ni da breakuješ. Smiley, brate, da ti zovem advokate. Nisam dobar toliko u freestylu, ali brate, skini tu kajlu. Skini, uzmi da te, tako. I to je to, da vidimo studio šta kaže. Smiley. Evo, breakeri pogodili, parkourice. Gotovo, rešili smo i taj hejt.